Nadam se da će prevodilac uspjeti da prevede sve što imam da kažem. Će nešto da mi padne na glavu, pošto je ovdje crveni X. Ne, okej. Samo klikaj ovdje. Da, treba. Verovali, ne, nikad se nisam koristio ovom tehnologijom, ali možemo početi. Jednog dana, pre 10-ak godina, sedao sam u svojoj kuhinji i u svojim rukama sam držao jedan crveni prekidač. Na stolu ispred mene nalazila se moja prva robotska ruka. Došao je bio taj trenutak da po prvi put uključim tu svoju robotsku ruku i vidim da li ona uopšte funkcioniše. Sjećam se da sam osjećao veliku dozu neizvesnosti, s obzirom da sam tu ruku proveo proteklih nedelju dana, da sam iskoristio lanac od motocikla, da sam koristio elektromotor od brisača za auto, da sam rastorio maminu policu u špajzu, ne bili uzeo cevi, koristio sajle od bratovog bicikla i došli do trenutka da je po prvi put uključen. Na ideju da napravim ovu ruku sam došao tako što sam gledao televizor. Ko bi rekao? Na kanalu Discovery postojala je jedna emisija koja nažalost više ne postoji, zove se MeatPasters. Jedan od voditelja, Adam Savage, za potrebe jednog eksperimenta napravio jednu malu mehaničku ruku kojom je trebao da proveri da li će nekog dublje struja ako peskari plastičnu PVC cevu. I ja sam shvatio, wow, pa to je baš genijalna ideja. Mislim, ne da ubijem nekog sa plastičnom PVC ceve, nego da napravim neku robotsku ruku na način na koji on to napravio. On je to napravio vrlo jednostavno i vrlo lagano. Ja sam shvatio, ja to mogu. Mislim, ja sam hteo da budem i pilot, i Batman, i kuvar, i sve. Dobro. I vraćamo se nazad na trenutak kada ja pritiskam taj prekidač. Ja sam pritisnuo prekidač, elektromotor je počeo da zuji, delovi su počeli da škripe i prsti su počeli da se otvaraju i zatvaraju, a cela ruka krenula da se pokreće u laktu. I ja sam shvatio da je to upravo ono što sam ja tražio. Tog momenta mene je prelio taj nekakav osjećaj euforije i sreće. Ja sam znao da je mašinstvo i da su, u stvari da su mašinstvo i robotika ono čime ja želim da se bavim u životu. Shodno tome, uputio sam se na nekakav sopstveni put do profesionalnog bavljanja mašinstvom i robotikom i sada me taj put doveo do poslednje godine studija na Fakultetu tehničkih nauka u Novom Sadu. Međutim, još u toku mog ranijeg školovanja, a pogotovo na početku studija, javilo se pitanje šta ću ja da radim posle fakulteta. To je jedno pitanje koje svi mi imamo u sebi, nevezano čime se bavili, znači na jedan ili drugi način, svi mi razmišljamo šta ćemo mi u budućnosti da radimo. Često pitanje u Srbiji bude, pored šta da radim, da li da ostanem u Srbiji? Kakve su moje mogućnosti u Srbiji? Da li će ja uspeti u tome što tragam? Da li će se ispuniti te neke moje ambicije? Ovakva pitanja po meni nama nameće naša okolina i ljudi u našoj okolini često utiču na naš način razmišljanja. Nažalost, primetio sam da su ljudi u Srbiji poprilično skeptični po pitanju uspeha u nekim velikim projektima, nekim velikim idejama u mnogim oblastima, a uključujući mašinstvo i robotiku u mom slučaju. A evo i zašto je to tako. Kada pomislimo šta je sve potrebno za uspeh u nečemu, na prvom mestu se uglavnom nađu novac, neka vrsta opreme, možda podrška nekih institucija, podrška države, a navodno ničeg od toga nema u Srbiji. I naravno, onda savjet okoline bude, treba otići negdje u inostranstvo, tamo nema problema, tamo smo svi dobrodošli, sve možemo da uradimo, naš potencijal je neograničen. Naravno, nisam želeo da slepo pratim neke tuđe savete i odlučio sam da formiram sopstveno mišljenje. E sad, nisam znao kako da formiram sopstveno mišljenje, jer nikad ništa slično nisam doživeo. I eto, rešenje se predstavilo samo od sebe, u vidu konkursa za razmenu studenta sa SAD-om. Jednog dana sam čačkao nešto na društvenim mrežama i iskoči, moj fakultet je postovao konkurs za sve zainteresovane. Ja se prijavim na konkurs, prođem sve potrebne kriterijume i već za manje od godinu dana ja sam se našao na Tehničkom fakultetu Tennesee u SAD-u. E sada, taj fakultet je, kao i svi ostali američki fakulteti, skup. I sav novac koji studenti koriste da bi platili svoju školarinu, se manje više ulaže u fakultet, tako da nije ni čudo što fakultet ima mnogobrojna udruženja, klubove, organizacije studentske. I naravno, meni je najomiljenija bila organizacija, odnosno klub robotike. I sada, ja kada sam došao tamo, odmah u roku od par dana sam se prijavio u taj klub i kada sam došao u klub, moja prva reakcija je dobro što nije izazvala da mi se iščeši vilica. Ja sam išao ovako, gledao sam u sve alate, u sve delove koji su imali i nisam mogao da verujem, jer to su bile stvari koje sam ja mogao da vidim ili na internetu, ili sam mogao vidjeti u nekim katalozima. Pored toga što je klub dobro opremljen i što posjeduje dobre financije, u njemu postoje studenti koji su toliko odlučni za rad da oni praktično svaki dan provode tamo, svi su željni saradnje, svi su željni nekih dobrih projekata i onda nije ni čudo što pored takvih studenta je postala mogućnost da se bavimo mnogobrojnim projektima. Jedan od takvih projekata bio je izrada robotske ruke, zatim izrada samo humanoidnog robota, zatim bila je mogućnost da se radi na dronovima, pa je bila mogućnost da se radi na izradi 3D štampača i mogućnost da se radi na vojnim deminirskim robotima. Ispostavilo se da svo znanje i iskustvo koje sam ja poneo sa sobom iz Srbije je vrlo dobro došlo. I to iz više razloga. Ispostavilo se da svi oni razlozi zbog kojih ljudi u Srbiji koriste kao razloge da odemo iz Srbije, su stvari razlozi koji su meni pomogli da ja tamo budem primećen. Rad u teškim uslovima, rad sa nedovoljno financija i sa nedovoljno podrške, mene je primarao da razmišljam na neki drugačiji način, da budem kreativniji s onim što imam. I tako sam ja uspeo da zaradim svoje mesto u timu robotike tog fakulteta, a verovali ili ne, taj tim je bio pod vodstvom jednog naučnika NASA, koji je inače i profesor na tom fakultetu. Mi smo tom prilikom za takmičenje koje je trebalo da se održi i održalo se u Bostonu 2015. godine. Za potrebe tog takmičenja koristili smo se aditivnom proizvodnjom. Aditivna proizvodnja, ona predstavlja način da vi dobijete neki deo tako što koristite 100% materijala, nema škarta, u odnosu na klasičan način izrade materijala gde vi od nekog postojećeg komada materijala odstranjujete materijal dok ne dobijete konačan oblik. I tako smo mi napravili jednu robotsku protezu koja je bila odštampana iz jednog dela tako da su zglobovi prstiju bili fleksibilni, što nam je prepolovilo broj tetiva na pola i mogli smo efikasnije da kontrolišemo tu robotsku ruku i ona je samo bila mnogo jeftinija. Zahvaljujući ovom projektu, mi smo osvojili glavnu nagradu za najinovativniji rad na tom međunarodnom takmičenju i ovo je jedan od dokaza da u povoljnim uslovima, kad imate dobre financije, kad imate dobre ljude koji rade sa vama, možete da ostvarite neke velike ciljeve i neke velike projekte. E sada, ima jedna stvar vezana za rad u takvom okruženju. Kada vi imate neograničen priliv novca i vi nekako postanete komotni s tim novcem i onda vama nekako dođe prirodno da vi rešavate problem tako što ćete ga platiti. Odnosno, što ćete trošiti novac, jednostavno dok se problem samo od sebe ne reši kroz neku iteraciju delova, kroz konstantne prepravke, a u stvari problem ste mogli da rešite na mnogo jeftiniji način. Sad, taj jedan način rada je onaj koji sam ja koristio kada sam pravio moje robote. Dakle, to je bio jedan način gde koristim minimalno što mi je potrebno da bih proizveo nekog robota. Ovde vidimo jedan primer mog robota. U pitanju je robot guseničar po imenu Valdi. On je imao jednu ruku s kojom mogu da hvata neke predmete, mogu da se kreće po raznovrsnom terenu, imao jednu kameru za noćno osmatranje i u početku se upravljao sa daljinskim upravljačem, a kasnije se prešlo na jedan računar. Zatim, ovo je moj prvi humanoidni robot, Marvin 1.0. Razlog zašto se on zove Marvin je zato što je to akronim. Znači Motion Altering Robot by Voice Interpretation, odnosno robot koji na neki način koriguje svoju kretnju analizom govora. Ja sam bio ovog robota radio za svoj maturski rad u gimnaziji i bio sam i ostao jedini gimnazijalac koji je napravio robota visokog 160 cm, teškog 60 kg koji se upravlja u glasovnim komandama. Pored toga, da bi još više snizio troškovi izrade, ali ne, ovaj robot je koštao oko 50 eura da se napravi. U glavi sam iskoristio postojeću web kameru i koristio sam neke motore, inače glava robota je od vodokotlića za WC šolju, ako nekog zanima. Neki delovi su i od gramofona i ispostavilo se da je upravo takav način rada meni doprineo tom drugačijem načinu razmišljanja i nekom drugačijom kreativnošću. Kad pogledamo drugu verziju ovog robota, u pitanju je Marvin 2.0 naravno, zato i postoji 1.0, on je koristio objedinjene funkcije onog prethodnog robota gusaničara i mogao da se kreće takođe po raznovršnim terenima i sa laptopom i sa još nekim dodatnim komponentama, mogao da se upravlja čak i putem interneta. To nam govori da u Srbiji postoji mogućnost da se bavimo tako nekim stvarima. I da nam nisu neophodne finansije da bi u nečemu uspeli. Dakle, izraz da u Srbiji nije moguće baviti se nekim stvarima i uspeti u tome nije tačan. Kao ni činjenica da je naš potencijal ograničen u ovoj sredini. Naš potencijal nije ograničen, on je više stavljen pod jedan izazov da budemo bolji. Samo istorija robotike ima svoje korene u Srbiji. Još 60. godina prošlog veka osnovana je takozvana Beogradska škola robotike. Tako da, u Srbiji su se ostvarila neka od prvih istraživanja na polju humanoidne robotike u svetu. Već 1970. godine profesor Miomir Vukobratović, mašinski inženjer, osmislio je koncept nazvan koncept tačke nultog momenta. Ili na engleskom to je bilo poznatije kao zero moment point. Ovaj koncept omogućuje budućim humanoidnim robotima sa dve noge da mogu da hodaju bez padanja. Znači, uspostavila se ravnoteža kretanja tih robota. Verovali li ne, robot koji danas koristi taj koncept da bi šetao je jedan od najpoznatijih robota na svetu, humanoidni robot Asimo, koji je razvijan više decenija u kompaniji Honda i on upravo koristi taj princip koji je izmišljen u Srbiji. To nije naravno ni mrvica onog što se u Srbiji radi. Postoji mogućnost da radimo neke ozbiljne stvari. Ja sam uvek u potrazi za ljudima s kojima mogu da razgovaram kako bih promovisao i mašinstvo i robotiku i pokazao kroz neki pozitivan primer da je uspeh u ovakvim stvarima za koje mnogi ljudi smatraju da su dosta složeni, da je potrebno dosta ulaganja, moguće i u Srbiji. Jedan od takvih primjera je i moj skorašnji robot. U pitanju je robot za snimanje. On se kreće po ušetu i može da nosi jednu kameru ispod. Tako da imamo mogućnosti i za snimanje nekih ozbiljnih filmova ili spotova. Još jedan slični projekat je i budući uređaj za poljoprivredne mašine koji omogućava preciznu međurednu kultivaciju. Odnosno, omogućava nam da mašina samo sebe koriguje pri kretanju kroz njivu i na taj način samo obrađuje korov, a da gajena biljka ostane neoštećena. I na kraju ostane da kažemo da u Srbiji, pored mogućnosti bavljanja mašinstvom i robotikom, posebno mogućnosti da se bavimo praktično bilo čime. Ljudski um i duh nemaju granice, pa samim tim ni mi ne bi trebali da imamo granice ukoliko se udružimo kao jedna zajednica. U današnjem svetu gde smo svi povezani, ostaje još samo da se udružimo. Ostaje da se udružimo i da pokušamo da zajedno uz međusobnu saradnju već danas stvorimo to neko bolje sutra. I za kraj vas ostavljam sa jednim citatom mog profesora logistike. Tu smo gde smo i nismo slučajno tu gde jesmo. Hvala.